Bolje je žalost nego smeh, jer kad je lice neveselo, srce postaje bolje. Pa jeste. Bolje žalost nego cerekanje. Čemu se ljudi danas smeju? Ljudi se smeju grehu. Pogledaj kad nacrtaju karikaturu. Razumeš, čoveka prikažu kao nekog degenerika. To je ljudima smešno. Ljudi se smeju grehu. Čovjek ide ulicom i saplete se i padne, ovi se smeju. Ha, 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 neće niko skočiti da mu pomogne. To je ljudima smešno. I onda prave snimke takve i kače na internet. I ljudi gledaju kako ovaj slomi glavu, kako ovaj isme. To ti je ono Tom i Jerry. Ovaj njega juri sekirom, ovaj njega testerom. I to je smešno. Ljudi se smeju grehu. I onda jedino su ljudi ozbiljni kad je žalost. Ogromna većina ljudi. Imaš ti šale i u Bibliji. Kad se Isaija prorok Ilija, kad je prorok Ilija, kad su Jevreji se kanjali demonima, i onda izađe Ilija prorok i sazove satanske sveštenike na obračun, valove sveštenike. Da prinesu žrtvu, da se vidi koji je Bog, pravi Bog. I ovi satanski sveštenici prineli žrtvu i mole se svom Bogu. Da siđe vatra s neba, da spali žrtvu. Deru se, mole se, ovaj ne odgovara, nema nikakva odgovora. Počeo se seku noževima. Da umilostive Boga. Muče se. Znači, ako se mučiš, sam sebe mučiš, onda ćeš da prisiliš Boga da on se umeša u tvoj život. I sad oni se tako deru se, seku se, kaže krv ih oblila, piše u Bibliji. Kaže krv ih oblila. A prorok Ilija im kaže, ili biblijski Elijahu, a Elijahu im kaže, derite se jače, jače, možda je otišao u WC. Tako, to piše u originalu. A u ovim Vuku Daničićevom prevodu piše možda je zaspao ili tako nešto. A u originalu piše možda je otišao da vrši nuždu. Kaže, derite se jače, možda je otišao da vrši nuždu. Prorok Ilija se zeza sa ovim valavi svešticima. Ništa nije bilo. I onda Ilija prineo svoju žrtvu i iskopo kanal okolo i sipao vodu. Da ne bude da je varnica došla sa strane. I onda Bog spusti vatru. I spali žrtvu. Tad nisu bile automatske puške. I prorok Ilija uzme sablju i sve valove sveštenike pokolje. Kaže, poklao ih na potoku Kisonu. Pod mačom. Sve! Obraču sa satanistima. Malo se zezo. Prvo priča ozbiljno, niste li slušali, onda se zezo malo, on je opet isto. Odvalio ih. To je slika kako će da prođu satanski sveštenici ako se ne dovedu u red. Tako da imaš ti šale u Bibliji, ali to su retke šale.